Ovo im je velika želja. Grupa zadrugara sedela je na garnituri u dnevnoj sobi i počeli su da diskutuju o raznim temama, dotakli su se i odnosa u Zadruzi 3 pa su prokomentarisali koga bi voleli da vide na imanju kao zvaničnog učesnika. Što bih volela da uđe Zilha, rekla Jovana Tomić Matora. To bi bilo top, prokomentarisao Stefan Kandić Kendi. To bi bilo top, čuo sam da je bila kandidovana za gradonačelnicu, prokomentarisao je Bane Čolak. Situacija vam je dostupna na zvaničnom YouTube kanalu Zadruge.